Tačno je da je doba mobilnih telefona. Ali mi smo ipak izabrali da se igramo na starinski način. To su igre koje su naši roditelji igrali kad su bile naše godine. Sada ću vam pokazati kako to izgleda. Tu su kolari, čupanići i klikeri koje mi dečaci prosto obožavamo. Pokazat ćemo vam neke igre, a vi izaberite koja vam se najviše sviđa. Mi u razredu imamo jednu staru igru koju jako volimo da igramo. Ta igra se zove Trula kobila. Fora te igre je da čovek koji je kobila stavi ruke na kolena, a da ga drugi preskače. Drugi igrač preskače u kobilu i ako se ne dočeka na noge, on je sledeća trula kobila. A ako se dočeka na noge, nastavlja krug. Ovo je igra koju su igrali naši roditelji. U sredini kruga nalazi se dete koje zadaju bića, predmete ili pojmove. I ono govori leti, leti, može da nas prevari. Sada ćemo da vam pokažemo kako to izgleda. Leti, leti avion. Leti, leti kamion. Leti, leti luster. Leti, leti ptica. Ovo je igra koju mi u odeljenju najviše volimo. Ona se zove krajcerice. Ona se igra tako što imamo određenu liniju i ko baci novčić najbliže toj liniji, on uzima pare od svih ostalih igrača. Sad ćete da vidite kako to izgleda. Mislim da su sve parice moje. Neverovatno! Igra koju mi devojčice najviše volimo. Da, i to vole i devojčice. Tako je, sad ćemo da vam pokažemo. To je igra klikeri. Pobednik je onaj ko ubaci kliker u rupu ili ko udari tuđi kliker.